Elmir Talić nam dolazi iz Ključa, Bosna i Hercegovina, ima 26 godina, pored mene je tata koji je došao da ga podrži. Oko ime care prva pesma Halida Beštića. Ja se Elvira ne sećam ranije iz emisije Zvezde Granda. Najljepši cvijet iz carave bašte ubrao sam i ja za nju. Znao sam kakva me sudbina čeka, volio sam ženu tu. Znao sam kakva me sudbina čeka, volio sam ženu tu. Okuj me, care, znaj da je volim, za nju bi dao sve. Jače od okova, teže od lanaca, oči su zelene. Okuj me, care, znaj da je volim, za nju bi dao sve. Jače od okova, teže od lanaca, oči su zelene. Oči su zelene, oči su zelene. Dobro, čuli smo Elvira u prvoj pesmi, glasova nema za sada. Nemački policajci, jel? Druga pesma, Elvira se bavi pevanjem kao i brat, jel? Njegov brat blizanac je bio, kako veše, ne? Nermin. Nermin. On je bio pre par godina, al? Da. A što nije bio on? Pa nije bio tu, nešto se nije... Nešto se nije složilo kako treba. Nemački policajci, prenesite mojoj majci. Na robiju da sam pao, varao sam ja i krao. Moj najbolji drug me prodao, odnela ga mutna voda. Sve palo je na mene. Živ sam, zdrav sam, nek ne brine, doći ću joj do godine. I neka zna, stara, doneću joj. Skroz ispojic. Tebi se baš pevalo izgleda, ali ne onako kako su oni očekivali, odnosno kako ovo takmičenje očekuje od vas. Elvir Talić iz Ključa, Bosna i Hercegovina, večeras si otvorio ovo veče, ali nažalost neuspešno. 26 godina, ali tako? 27. Što se tiče iskustva, da li je bilo neko slično? Tu je to negdje. Kako? Tu je to negdje. Što se tiče iskustva, bio je pre par godina njegov brat blizanac ovde, je li tako? Brat blizanac je bio. Da. Kako se on zvao? Talić? Nermin. Nermin, da. Dobro. Pa evo da čujemo malo šta žiri kaže, recimo, šta kaže Mara. Elvire, ovu prvu pesmu nisi otpevao dobro, nisi bio u intonaciji, ova druga pesma ništa nije legla, ukrasi ne izlaze, jedno ispod prosečno pevanje, nazovimo to tako. Hvala. Ili ti barem ovo što si pokazao večeras. Dobro, ko je dao još panik, dala je Ana Bekuta. Ma ja sam to htjela da uradim još u prvoj strofi prve pesme. Ozbiljno, nisi se verovatno zbog treme i zbog nekakvih tvojih nelagodnosti i nesigurnosti, nisi uopšte bio u intonaciji celu prvu pesmu i onako to mi je paralo uši sve vreme. Dobro, Boske, šta ti kažeš? To je to. To je to, dobro. Žao nam je, druže, ali... Ništa, hvala vama. Ćao. Hvala vama. Hvala tebi. Evo, šansa je postojala i znaj da šansa uvek postoji, tako da eto prilike da se vidimo možda nekada u budućnosti. Za sada ovako stvari stoje i kao što smo više puta rekli, nije to samo puko pevanje, nama treba ovde mnogo, mnogo više od pevanja. Ko će dati to i ponuditi, prepoznat ćemo. Hvala.